će vestati praktično duplo dužoj deonici danas. Jeste ovo njena disciplina i ono što može da bude poseban kuriozitet jeste da ono u ovoj disciplini nikad nije u jednosedu osvojila medalju. Ima veliki motiv, stvarno veliki izazov pred njom. Ono što ohrabruje činjenica da ima najbolje vreme postignuto u polufinalu, odnosno kvalifikacijama koje su održane u petak i iskreno nadamo se da Milica može do najvišeg, odnosno uopšte do pobedničkog postolja. A pre toga gledat ćemo finale u olimpijskoj disciplini. Na KK četverci na 500 metara. U prvoj stadi su Portugalci, u drugoj Francuzi, Nemci u trećoj. Slede Belorusi, Španci, Slovaci, Mađari, Rusi i Rumuni. Staze idu, da kažemo tako, od vrha ekrana ka dnu ekrana. Jedan je na vrhu, a pri dnu ekrana je staza broj 9. Čisto da lakše pratite u gde se ko nalazi. Posada u kadru, španska posada. Kravioto, Vac, Toro i Hermade, vrlo kvalitetna. Oni su prvi favoriti za osvajanje zlatnog odličija u ovom finalu olimpijske discipline. Dakle, trke koje je ove godine ušla u olimpijski program, do prošle godine praktično ka 4000 metara bila olimpijska disciplina na predlog Svetske kakaške federacije. MOK je odlučio da ovu disciplinu uvrsti u kakaški program olimpijskih igara u Tokiju 2020. godine. Portugal, Francuska, Nemačka, Belorusija, Španija, Slovačka, Mađarska, Rusija i Rumunija sastav prvog finala na 500 metara kad je u pitanju treći poslednji dan šampionata Evrope u kaku, kanu i para kaku. Dakle, Španci u stazi broj 5, glavni favoriti, tu su takođe i odlični Nemci, Belorusi, recimo Saul Kravioto je osvajač više medalja na olimpijskim igrama, ima i zlato, i srebro, i bronzu, dva zlata ima, recimo, u Riju je osvojio zlato i bronzu, a u Londonu je bio vicešampion olimpijski i u Pekingu olimpijski šampion. Cristian Toro je zvanični olimpijski šampion u dvosedu na 200 metara. Slovaci imaju odličnu posledu u četvercu. Nemci su odlično krenuli i zaista očekujemo odličnu, zanimljivu trku. Francuzi se dobro drže, dva, četiri, praktično četiri čamca se polako izdvajaju u borbi za mesta i raspodelu medalja. U nemačkom timu je Ronald Rauche, koji je takođe vrlo kvalitetan osvajač više medalja. Tu su Rennschmidt, Lipscher i Lemke. Španci pojačavaju samo finišu i mislim... Španci, Nemci, foto finiš je odlučivati. Izgleda su Nemci nezvanično prvi. Rennschmidt, Lipscher, Rauche i Lemke, sjajna posada nemačke reprezentacije. I poslužimo se danas vreme na Adi Cigali, mogu da kažem da slobodno sad već tribine na regatnom centru solidno popunjene. Rauche je višestruki evropski šampion. Pobednik mnogih trka svetskog kupa. Da, foto finiš definitivno odlučuje. I takođe, Rauche je bio i olimpijski šampion još u Atini 2004. godine, u Pekingu je bio vicešampion, a u Sidneju je osvojio bronzu. Dakle, izuzetni rezultati. Učesnik je bio i olimpijskih igara u Rio de Janeiro. Tada je u jednosedu na 200 metara osvojio bronzu. Sad u ovom grupnom čancu. Dilema, Nemci ili Španci.
vrlo teško ovo poceniti. Ovako, vizualno nama deluje da su Španci ispred, ali evo, pokazuje da nisu. Znači, 8000 delova sekunde izgleda za ostatak. Fantastična trka. Evo, pobednika. Dakle, Nemci, Renš...